Halo, dobro jutro. Dobro jutro, ovde Dragan. Dragane, lepo kad se odmah predstavite koji stopa i to. Spremni? Jesam. Ajmo. Može? Može. Ime voditeljke? Popularne. Gordana. Narodni instrument? Gusle. Bravo. Turistička destinacija? Grčka. Bravo. Vitalni deo ljudskog tela? Glava. Kuvano jelo? Gulaš. Južno voće? Grejpfrut. Najbrža mačka? Gepak. 7 imate, bravo! 7 u glavu! To, majstore! Bravo imenjače! To ime! Na prvo nije samo tačno odgovorio. Pa dobro, rekao je da. Pa nije tačno. Zato što ipak nije Gordana, nego Da je rekao Gorica. nadimak, priznali bi. Ali osvojili ste 6. Ali 6 tačnih odgovora i vikend za dvoje na Kopaoniku. Samo da izaberete. S kim ćete, Dragane? Sa suprugom. Bravo. Koliko dugo ste u braku? Izvinite što sam malo oko Pa diskret. evo sad ću vam reći 79, a to je 36 godina. Svaka čast. lepo. Pa tamo će vam dobro doći, jel da? Kako da ne, pogotovo posle obrenovačkih poplava. A je li iz Divno. Obrenovca zovete? Iz Obrenovca. Svaka Neki čast. otišla nagrada prvo Obrenovac, baš mi je drago. Lepo se provedite, pošaljite Budite nam na vezi još razglednicu. malo, važi, Dragane. Da, Važi, Branko važi. će da vam uzme sve podatke, bris iz grla i sve ovo što je drugo potrebno, Da. on to sve radi preko telefona, nema nikakvog problema. Evo vidite, nije teško, malo koncentracije, brzine i eto vama vikenda produženog na Kopaoniku.